Staža 45 dana. Ljudi misle da je zato ne znam ja šta, da je to ono opasno, da je da se tuče dešavaju, droga, ono ne znam ja šta. A zapravo u realnosti ti je kada si u studentskom domu sa četiri druga nestašna studenta i gledate televiziju po cijeli dan. I to je to više manje. Znači, samo da viš ukren, znači, zatvoren si u toj sobi 23-22 sata dnevno, imaš televiziju ili neke druge načine za animacije, karte ili nešto što možeš ili pričati s tim drugim ljudima.